2021. godina u svetu, Srbiji, ali i gradu pod Bukuljom ostaće upisana kao godina olimpijske šampionke karatiskinje Jovane Preković. Nizale su se medalje na evropskom takmičenju premier ligama, a onda i Jovana na olimpijskim igrama u Japanu na tatami u kategoriji do 61 kg ispunila svoj, ali i san mnogih Aranđelovčana. Evropska, olimpijska, a za kraj godine i svetska šampionka Jovana Preković tek od nedavno postaje svesna polako svog uspeha. Odvojila sam 10 dana da se malo odmorim i da saberem malo misli i da sagledam utiske i da vidim celu ovu godinu na jednoj distanci, tako da sam jako srećna što sam uspela da vas sve usrećim i da pružim Aranđelovcu ovo jedno priznanje koje je bilo izuzetno za mene, s obzirom da je jedna velika potvrda za ceo rad koji je prošao kroz Aranđelovac, tako da želim vam pre svega srećnu novu godinu i božićne praznike. Mislim da je jedan lep poklon za sve Aranđelovčane. Kada iza nekoga stoji višegodišnji predani rad, trud, želje i snovi se ostvaruju, a kako kaže, u 2020. godini čvrsto je odlučila da će ova 2021. godina biti njena. I uspeh nije izostao. Ja sam prošle godine, kada je bila cela ova korona situacija, ja sam odlučila da će meni 2021. godina biti zlatna godina i da ću u celoj godini potruditi se da ne izgubim nijedan meč. I meni je to bio cilj. Nisu bile samo olimpijske igre i osvajanje medalja i zlata na olimpijskim igrama, nego će cela godina bude onako kako sam ja zamislila, a to je bez poraza. Tako da mi je bila motivacija što sam imala trenutak da branim titulu svetskog prvaka, jer jedino u toj, da kažem, sferi nisam uspela da nisam nikad bila tu. Bila sam svetski prvak, ali nisam imala priliku da branim i onda je nekako to bila velika motivacija za mene i ja sam posle olimpijskih igara sutra dan rekla ja želim da pokidam svetsko prvenstvo, želim da postanem opet svetski prvak i da ovu godinu krunišem sa zlatom. Put do uspeha bio je dug. Korona je prošle godine uticala na sve, ali su Jovana i Roksanda i iz te situacije izvukle najbolje i izašle još jače. Moram reći da ovaj put traje 20 godina, da poslednjih 5 godina smo ušli, da kažem, u taj olimpijski ciklus i prošla godina je bila, da kažem, i lakša i teža za sportiste jer je tada stao ceo sportski svet i moj tim i ja zajedno sa njim nismo stali bukvalno, nego smo nastavili da radimo i imali smo mogućnosti koje, po mojom mišljenju, niko u svetu nije imao da napravimo ovde kampove, da odradimo neka kontrolna takmičenja i da treniramo sa ljudima koji žive van Srbije, sa ljudima iz Brazila, Japana, Bugarske, Španije, Švajcarske, svih ostalih, da kažemo, nama bliskih zemalja, tako da smo imali neverovatnu i podršku zemlje i podršku svih ljudi koji su želeli da ceo ovaj, da kažem, projekat ispadne onako na jedan najlepši mogući način. O Jovaninom pogledu i fokusu na tatamiju, usmerenosti na pobedu, pričao je ceo svet. Ali kako priznaje, ni to nije došlo samo od sebe. Pa ceo sistem kvalifikacija je trajao 3 pune godine i mi smo imali 26 turnira. I onda smo mi u jednom trenutku shvatili da i kada smo bili dobri, tačnije kada sam ja bila dobra, da sam gubila. I nismo mogli da nađemo način zašto je to tako. U stvari je meni trebalo nešto mnogo više i ta, da kažem, energija i ta mentalna priprema da bude na mnogo višem nivou nego kod ostalih devojka koje su bile u mojoj kategoriji. Tako da sam se ja, kada sam odvojila vrijeme i kada smo svi imali vremena da radimo na nekim novim stvarima, ja sam se posvetila možda najviše čak i toj stvari gde sam radila meditacije, gde sam se pripremala psihološki, gde sam gledala dokumentarne filmove, vajarstvo, gde smo imali tako neke drugačije stvari koje su gradile moju psihu na jedan viši nivo. I moje mišljenje je da je to meni doprinalo da ja predstavim sebe na taj način i nekako i sama moja želja da ostvarim celu ovu godinu da bude zlatna isto imala, da kažem, uticaja na tu psihološku pripremu. Tako da i sam sistem kvalifikacija koji je bio neverovatno dug i težak je uticao na to. Tako da su se u tom trenutku, tačnije u ovoj celoj godini, poklopila sve te neke stvari
koje su trajale godinama i ja sam ih samo poređala na pravi način i postavila ih na pravo mesto gde treba da budu i nekako je to samo išlo svojim tokom, jer ja kada sam videla da sam osvojila zlato u Turskoj i posle toga kada sam na neverovatan način radila u Lisabonu, što je po mom mišljenju ove godine bio i najbolji moj karate koji, koji sam pokazala, tako da sam pronašla način na koji, kako mogu da pobeđujem na velikim takmičenjima i onda sam ja samo pratila to i nekako je to sve bilo bilo lepo zagledati i ne samo ljudi koji su voljeli karate, koji razumeju karate, nego i za ljude koji ne znaju baš toliko pravila i nisu upoznati sa karatom, oni su jednostavno mogli da prepoznaju tu crtu kod mene i tako da sam ja mnogo zadovoljna što sam uspela da na neki način objasnim ljudima u stvari šta je karate. Jovana ima koliko godina? Jovan ima 25 godina. Da je neko rekao pre neku godinu da ćeš u 25 godina osvojiti sve što se može osvojiti kad je pitanje karate, šta bi mu ti rekla? To ja bih rekla da osvojio bi, zato što ja sam to više puta pričala, moramo da vidimo sebe negde. Ja sam sebe videla kao pobednika kada sam bila mala, Roksanda kada je pričala vi ćete da budete svetski, evropski prvaci, kako ona to pričala, ja sam sebe videla, ja sam uvek videla sebe i u karateu i kao pobednika, kao neko ko će da bude prvak sveta i Evrope. Olimpijske igre su mi bile u tom trenutku kad sam bila mala daleko, zato što mi nikada nismo ni bili deo olimpijske porodice. Međutim, kada je 2016. ušao karate u program olimpijskih igara, meni je bio cilj da ja budem svetski prvak. Ja u tom trenutku nisam mogla uopšte da dotaknem te olimpijske igre, jer su mi bile totalno nepoznate i nisam toliko bila upućena u sve to, kao niko od karatista. Međutim, kako su krenule kvalifikacije, kako sam ja počela da shvatam šta su stvari olimpijske igre i tek kada sam otišla tamo, kada sam videla olimpijsko selo, kada sam videla velike face u različitim sportovima, kada sam videla da se ja tu nalazim i da pogotovo donesem zlato Srbiji. Tog 6. avgusta u gradu pod Bukuljom sve je stalo. Pratio se Jovanin nastup u Japanu iz meča u meč i olimpijska medalja stigla u grad pod Bukuljom, a ponos i radost ispunio je srca Aranđelovčana. Sugrađani su pokušali velelepnim dočekom kakav doliku olimpijskim šampionima da se Jovani i Roksandi zahvale za radost i činjenicu da žive u gradu olimpijskog šampiona. Prosto kada sam izašla sa aerodroma, prvo sam videla Aranđelovčane moje koji su me dočekali, plaču, vrište, grle me, štipaju, ljube. To je bilo neverovatno. Nakon toga sam izašla na balkon koji sam ja zamišljala. Ja sam, kao što sam zamišljala i olimpijsko zlato i sve ovo što je iza mene, ja zamišljala sam taj balkon jer mi je bilo neverovatno da jedan sportista izađe i da ga, da kažemo, cela Srbija na taj način dočeka i pozdravi i aplaudiramo za sve ono što je on postigao. Nekako sam imala tu neverovatnu energiju i nisam mogla da se kontrolišem uopšte koliko to je izbijalo iz mene. Mislim, videla sam ostale sportiste koji su već više puta izlazili na taj balkon, međutim ja nisam mogla da se smirim. Ja sam toliko energije imala da sam želela da se zatrčim i da skočim u onu masu. I onda plus ja se vraćam za Aranđelovac i ja shvatam u stvari šta se dešava, da je ceo grad pun u 11 sati uveče i da čekaju samo mene. Tamo su čekali vaterpoliste, odbojkašice, nisam bila samo taekvondistkinje. Ovde u Aranđelovac dolazim samo Roksanda i ja i ceo Aranđelovac i ja sam bila duša. Ja sam, ne znam što da kažem, to su stvarno emocije, ne znate što da kažete, doživljavate nešto gde vas pozdravljaju svi, gde su srećni zbog vašeg uspeha, jer znaju da je to i njihov uspeh i gde su doživjeli emociju koju sam ja doživjela kada sam pobedila i to je po mojom mišljenju najveći moj uspeh pored tog zlata, jer su ljudi doživjeli to što ja doživim kada pobedim i mislim da je to bio jedna ozbiljna kruna za mene i za ovo sve što smo i Roksanda i Dragan i Karate klub Knjaz i Aranđelovčani, cela Srbija uradili.